Dobrodošli u još jedno izdavanje Tilda predavanja. Ja imam ovdje rekurziju, tako da je više nema. Bio uključen stream. Danas ćemo da pogledamo šta su to application context... izvinjavam se. Šta su to application context i request context u Flasku, samim tim i u Freenitu. I malo će pogledamo kako baratamo sa nekim jako niskim za ono što smo preradili stvarima. Malo se bavimo samim Flaskom više nego što se bavimo onim našim blogom ili šta već. Da vidimo kako to zapravo funkcioniš i na čemu je baziran naš Freenit. Ok, možemo da pogledamo ovako. Danas, kao što sam rekao, ne radimo na starom kodu, nego ćemo raditi neke sitne izmjenice koje su sitne programčiće, čisto pokažemo kako radi application context. Šta je poenta? Kada kreirate vašu aplikaciju, Flask kreira application context i request context. To su zapravo sami, kako da ih objasnim, to je čisto jedan deo aplikacije koji prati neke podatke iz vaše aplikacije ili iz vašeg requesta. Zašto je nama to bitno? Pa zato što možemo onda dinamički u toku rada aplikacije da baratamo sa nekim podacima i da dobijemo podatke koje su nam globalne za cijelu aplikaciju ili šta već ne. Tako da zbog toga je Flask to razdvojio. Često ako koristite stvari koje danas ćemo vidjeti, a niste u okviru tog application konteksta ili request konteksta, izbacit će nam neki error koji je možda malo čudan, ali baš danas ćemo vidjeti kako se to koristi, objasnit ćemo u kom trenutku možete da koristite to i da, to je to. Ok, kao što sam rekao, postoji request context i postoji application context. Request context je deo koji postoji samo u trenutku kada postoji request na vašoj aplikaciji. Što znači kada korisnik pošalje request za vaš backend, tada se kreira request context i u njemu se nalaze neki podaci, a application context postoji dok traje sesija vašeg usera. Šta to znači kada se, na primjer, korisnik pristupi sajtu i dokle god je on na tom sajtu, jel te, dok ga koristi, to je njegova sesija i tada postoji application context. Zašto je to bitno? Pa zato što možemo da koristimo neke stvari kao što su trenutna aplikacija ili ti current app, da referenciramo na aplikaciju koju koristi trenutno naš korisnik i tu također možemo koristiti neke promjenljive i tako dalje. To sve se dešava sa Flaskom ispod vode i to u Flasku, u Freenitu do sad nismo direktno vidjeli, ali ono što Freenit nama uradi je on nama izgeneriše i postavi našu aplikaciju da možemo, jel te, da koristimo bez previše razmišljenja. Ok. Samo sekund. Dobro, streamujem. Meni se nešto zamrzao stream. Ne znam da li i vama. Ok, dobro, nije. Dobro, ajmo da krenemo polako. Za početak ja ću da kažem Python 3 ovako, kreirat ću jedan virtual environment. Zašto? Pa
ne želim da koristim stari virtual environment koji smo već koristili za Freenitu, koji u sebi ima razne neke stvari, nisu nam sada potrebne. Za sada nam je dovoljan ovaj virtual environment i sada ćemo da ga aktiviramo, samo što... I sada koristimo taj virtual environment i sada ćemo da uradimo ovako nešto. Pip3 install flask, zašto? Pa treba nam flask da bi radili sa flaskom, jel te? I to je super. Sada kad ukucam flaska, evo vidim ovdje da je se pokrenulo. Kaže da to sve radi. Flask version, super. I ono što ću ja sada da uradim, prvo za početak ćemo da koristimo interaktivnu mod Pythona, da mi tu pogledamo šta se tu radi. I rećemo ovako. Ajmo prvo da pogledamo request. Importovali smo request i ako kažemo samo print request, dobijemo neki error. Šta je poenta? Imamo ovdje šta kaže working outside of request context. Zašto? Pa nemamo nikakav request od našeg usera. Trenutno nemamo ni aplikaciju, tako da naravno da smo van našeg request konteksta i to znači, ako vam se nekad u kodu desi ovaj error, onda čisto znate šta je uzrok, možda treba da pogledate šta se dešava. Ok. Možda treba da pogledate šta se desilo, zašto ste van tog konteksta ili da li uopšte u tom momentu možete da koristite vašu funkciju ili šta već ne. I možemo da importujemo current app i da kažemo print current app.config i opet dobijemo jako sličan error, samo što sad kaže working outside application context. Ovdje je request. Ovdje je application. Ono što je potrebno znati je da ako imate request kontekst, ako se je kreiran, uvek to povlači da imate i application kontekst, zato što request mora da bude nad nekom aplikacijom. Ali ako imate application kontekst, ne mora znači da imate request, samim tim ne mora znači da imate pristup request kontekstu. Ok. Šta mi danas ovdje radimo i kako da rešimo ovih par eročića. Ako importujemo flask i current app i sad kada kažemo ovako app je jednako flask. Ako kažemo ovako nešto i ako kažemo print app.config, to na primjer radi. Kreirali smo aplikaciju i njen config smo printovali, tu su sad neki parametri konfiguracije naše aplikacije koje nama Freenit neke stvari odavde generiše i kreira i tako dalje. To je čisto opisuje rad naše aplikacije i mi to možemo da printujemo kada koristimo app.config, ali i ako smo kreirali aplikaciju, ako kažemo da želimo current app, to ne postoji. Kako to rešavamo? Pa tako što ako ja sada uzmem i ovdje kreiram jedan novi file, pa može vidim, kreiram novi file koji se zove .py i i u njemu ćemo ovako, isto ono, from flask import current app i flask i ovdje ćemo reći app jednako flask name, ups, tako, to je super i sada ćemo da uradimo jednu stvar. Reći ćemo ovako,
ovo mi je poznato iz našeg Finita. Imamo jednu uprootu. To smo mi radili sa blueprintovima, ali ovo je sad izuzetno niski nivo, nemamo blueprintova, nemamo ničeg, pravimo samo endpoint i čisto da vidimo kako i to je jedna stvar da možete da koristite jako minimalističke stvari, pošto je Flask tako napravljen da ima core aplikacije, to jest core frameworka koji radi stvari, ali na primjer Flask ne zna da barata sa bazom, ne zna neke tako stvari. Ako se sećate, imamo naš Pivi, imamo naš Marshmallow i tako dalje, koji nam zapravo baš za to i služe, da mi proširimo funkcionalnost Flaska. Ali Flask zna da radi neki networking, zna da dobije neki zahtev, zna kako da funkcioniše. Tako da sada ne koristimo ništa od tih dodatnih stvari, koristimo samo Flask. I ono što ovdje želimo da uradimo, da kažemo evo jednu funkciju koja će da vrati samo string. Ovako. I da vidimo šta se tu desi. Ovdje ja mislim da neće se desiti ništa, tačnije siguran sam neće se desiti ništa, zato što ako kažemo Python 3 context.py, on je uradio nešto, izvršio i to je to. I onda šta mi treba da uradimo, uradit ćemo ovako nešto: appdebug je true, app.run. I sada kad dođemo do ovoga, pokrenut ćemo našu aplikaciju. I ako sada kažemo ovo, kao što vidite, mi smo pokrenuli ovo, vam izgleda slično kao kada smo pokretali naš Freenit, samo što je Freenit malo modifikovao URL i dodao nam još neke stvari i samim tim imamo malo više outputa, ali u principu to je to. I kada se prebacimo na naš browser i uradimo jedan reload, evo ga, imamo neki hello world. To smo i napisali. Ok, ja ću sada da se vratim na terminal i da se vratimo na context.py. To je super, mi smo printovali naš hello world. I ono što možemo da uradimo još je da, evo, ovdje možemo da printujemo current app.config. Zašto to možemo da uradimo? Pa zato što je to sada, u ovom momentu, kada odemo na ovu putanju u našem browseru, mi ćemo imati application context i imat ćemo current app i samim tim ćemo moći da pristupimo našem current app.config, isto kao da smo uradili print app.config. Evo da čisto možemo da uporedimo i uradit ćemo ovako jedan delimitar čisto da vidimo razliku. I to ćemo sačuvamo i da kažemo Python 3. Evo, pokrenuo se naš sajtić. Otići ćemo nazad na browser. Ja mislim da jeste. I kada tu uradimo refresh, tu se ništa nije desilo. Ali ako pogledamo nazad na našem terminalu, evo ovdje se nešto isprintalo. I imamo ovdje neki config koji je opet oni isti podaci, ali ako pogledate ovaj ovdje config koji se isprintao, oni su identični. Zašto? Zato što current app referencira našu aplikaciju, to jest naš app. Sada ćemo da radimo nešto još opet interesantno, ove printove ćemo izbaciti zato što nam ne trebaju. I hoću da vam pokažem jednu interesantnu stvar. Ja ću ovako copy paste zato što je brže i lakše, da ne bih kucao sve. Ne to.
Ovdje sad imam neki string koji je zapravo HTML string. I to je jako lepo. Ja ću to da sačuvam i kada pokrenemo naš Python kodić i prebacimo se na našu aplikaciju i kažemo F5, refreshujemo, evo ga, my first heading, my first paragraph. Što znači da mi iz Pythona možemo direktno da vraćamo HTML kod i ako želite aplikaciju koja se ne bazira na REST API-u, API endpointima i da ima neki frontend koji će brata sa time, možda želite aplikaciju koja će biti potpuno server side, gdje nema client side renderinga, sve se dešava na serveru i samo šaljemo HTML, može i tako nešto da se izvede. Današnje vreme se jako slabo to koristi, doduše ja ne znam više nigde da se to koristi, sve ide preko nekih API-a i nešto, ali možda ima negde, tako da postoji ta opcija. Da se vratim na naš terminal i da se vratimo na naš kontekst. Ok, ovo je super. I ove putanje su vam već poznate od našeg finita. I šta sad tu želim da uradim? Pa evo malo da se igramo. Rećemo upRoute je kontekst, čisto da vidimo kako to funkcioniše i napravit ćemo novu funkciju za to i ona će da uradi ovako nešto. Evo, ja ću ovaj string da kopiram čisto da ga ne bi prepisivao, tako, i ovdje ćemo nazvati, ovo je config, samo što ćemo ovdje umjesto našeg paragrafa da imamo ovako nešto. Rećemo jedan plusić i reći ćemo u trenu ovako import json, čisto da bi mogli da prikažemo te podatke malo lepše. I rećemo json dumps, zato što current tab config nam je zapravo jedan dictionary, tako da možemo da ga pretvorimo u json default, dobro. Ovaj default str nam služi zato što u samom konfigu se nalaze neki time, date i neke stvari, pa čisto da se ne bi punio. Mislim, evo da vidite šta se, zašto nam to treba. Tako da, ovo je čista Python konkatenacija gdje imamo string, pa smo uzeli neku promjenljivu, pa smo nastavili sa nekim stringom, tako možemo da preko sutra. I da završimo neku funkciju, treba nam neka povratna vrednost, to je naša. Ok, sad pokrenem kontekst, kaže invalid syntax. Dobro, nešto sam zabrljao, ajde vidimo šta. Duck type, na. Aha. Dobro, šta je poenta da stavim ovako. Mislim da će sada da radi. Da. Zato što je se polomilo i onda se buni, ne zna šta je nova linija, pa smo samo escape-ovali karakter. Ok. I vratimo se na naš browser. F5, ništa se nije promijenilo, ali zato imamo novu putanju koja se zove kontekst. I evo, zašto je potrebno onaj default string, kao što vidite ovdje, object of time delta is not json serializable. Serializable i samim tim on se puni, pa ajde da se vratimo mi na naš kod i da stavimo da to radi bez problema. Str, ok, sačuvamo to
i pokrenemo opet. Prebacimo se na browser i refresh. Op. Dobili smo sad naš JSON. Ono što možemo da radimo, možemo da koristimo naš HTML i da parsiramo ovaj dictionary ili ovaj JSON kako god želite. Nebitno da li je to sad current app config ili koji god, pa sad mi možemo da koristimo te podatke da bi prikazali različiti HTML ili kako već, da dizajniramo, jel te, naš izgled. Nećemo danas, mislim, nećemo ovdje uopšte se bavimo time, čisto pokazujem više stvari u jednom krugu, zato što imamo priliku. Tako da, kao što vidite, kada printujemo naš app context, to jest current app config, on postoji zato što aplikacija radi i to je sve valid. I kada se sada vratimo ovdje i pogledamo vim context, to je sve ok. A sada šta mi još imamo tu u tom kontekstu? Evo, uradit ćemo opet from flask import i reći ćemo ovako current app tačka i tu ima u stvari reći ćemo app jednako flask name i ako pogledate ovdje ima nekih, samo sam uradio tap, tu sad ima raznih nekih funkcija, raznih nekih promjenljive koje mi možemo da printujemo, da pokrećemo i možemo da koristimo u našoj aplikaciji. Nećemo prolaziti kroz njih, ali čisto da znate da možete da vidite šta sve tu postoji. Znači neki, evo ga ovaj naš config, možete da prođete nekad vam možda ja čak ne znam ni sve ove funkcije i sve čemu služe, kada zatrebaju, postoji dokumentacija, tako da možda se pogleda. Mislim, nema poenta učiti sve ove funkcije na pamet. Ovaj secret key, na primjer, znam da koristim u Freenitu i ima još par nekih stvari koje su nam potrebne. Ako imamo env, imamo, piše production, ja mislim da to dobijamo i kada printujemo config. Jeste, evo ovdje, env je production i ne znam da li ima ovako nešto. Da, debug false, evo ga debug false. I zato što aha, sekund, samo svetlo da uključim. E, gledaj, stvarno se bolje vidi. Ako pogledate na našoj, ja sam se prebacio, ja mislim da jesam, na našoj aplikaciji, ovdje je debug true. Zato što smo, ako se sećate, u kodu smo napisali debug true prema što smo pokrenuli aplikaciju. To je kad radite development, u outputu može da vam prikaže malo lepši kod, može malo bolje da vidite šta se tu dešava. I, ok, to je što se tiče trenutne aplikacije. Znači postoji samo sam kontekst, application kontekst postoji dok traje user sesija i tu možemo da koristimo određene promjenljive koje su nam potrebne. Request kontekst postoji dok traje request i to je to. E sad, ono što je Flask uradio za nas je u našem application kontekstu je napravio nešto što se zove Flask G. Zovu ga G, zapravo je skraćenica od Global,
To je ništa drugo no jedan objekat u kome mi možemo da skladištimo naše neke podatke koji su nam potrebni dok jel te traje korisnikova sesija. Jedan od najčešćih primjera, čak ja mislim da je to primjer i na njihovom sajtu, je otvorite, kada počne sesija, vi otvorite konekciju nad bazom i onda dokle god traje ta sesija, vi dobijete istu konekciju. Kada sesija se završi, konekcija se gasi. I to je jedan od primjera gde vam treba nešto, neka globalna promenljiva, za dokle god je user tu. Ono što je bitno kada kažem globalna, misli se globalna u okviru application konteksta, nije globalna u okviru cele aplikacije, što znači da ako dođe neki drugi user, sama varijabla u okviru G neće postojati. Ok, ajdemo da vidimo malo primjera sa time. I rećemo ovako. Importovaćemo i G. Samo se zove G, to je to. I mi možemo da kažemo da je g.string jednako a. I šta je reklo? A, vi gledate browser. Ja se izvinjam. Ja sam se prebacio. Ja mislim da jesam. Jesam, ok. Znači, šta sam uradio? From flask import flask current app g. I rekao sam g.string je jednako a. I dobio sam onaj sličan error. Zašto? Pa zato što nismo u okviru application konteksta, samim tim nemamo pristup g i njegovim variablom. Zato što g postoji samo dok postoji application kontekst. Tako da, vraćamo se u naš kodić i da vidimo šta mi sad tu radimo. Evo, napravit ćemo novu rutu koja će biti tako. Najprije ćemo ovako nešto i reći ćemo ovako. Ako string ne postoji u g, samo sekund, treba ovdje da importujemo g. Ako string ne postoji u g, želimo da kažemo g.string je jednako g promenljiva. Dobro. I rećemo return g.string. To je super. I ajdemo sad da vidimo kada odemo ovde. U momentu sam zaboravio kako sam nazvao promenljivu. Dobro. Prebacimo na browser. Dobro, i idemo na gstring, nije gstring, create gstring, izvinjam se, pamći neko zlata ribica, slash create gstring, moja greška, nisam pokrenuo aplikaciju, ok, evo ga, g promenljivo. I to je super. Ono što sada želim da pokažem, imamo mi našu g promenljivu, storovali smo je, sve je to super bajno. Ajde sada da pogledamo. Da, mislim da će da idemo tako. Da. Vratit ću se na kod. I idemo na vim.context.py. I da vidimo šta se desi ako kažemo use stored g. I kažemo if string nothing g
ne postoji ga. Evo, napravit ćemo novu promenljivu koja će da kaže zapravo ne, ne postoji, nego nije postojalo ga. A, evo, za svaki slučaj da kažemo else. Aha, može. Ajmo ovako. A ako nije, rećemo da je g valued g.string. Čisto da ne bi storovali neki novi tekst u g, jer želimo da vidimo šta bude ako storujemo stvari. Ako pogledamo da li g, kako se g ponaša. I vratit ćemo g value. To je super. Sačuvamo to i pokrenemo. Nemamo erora, odlično. I prebacimo se na browser. Da. I ajdemo sada da idemo na... Samo da vidim. Dobro. Use stored g. Kaže nije postojalo g. A sada. G nije postojalo u ovom momentu. A šta bi bilo ako sad se vratimo na ovaj. Super. G je promenljiva. I sada ako odemo na use stored g. Da li će da se pojavi ovo g promenljiva ili će se pojavi g nije postojalo? Pa pojavit će se g nije postojalo. Zašto? Zato što jesmo ga storovali globalno, ali u okviru tog requesta, i onda se g je nestalo i pogledali smo da, ako se vratim na kod. Ok. Ovde, u okviru create gstring, smo mi kreirali naš gstring. Ali ovde, nakon što smo ga kreirali, kada smo poslali ovaj request, on je pogledao da li to ne postoji i nije postojalo, zato što se taj kontekst ugasio i na kreiranju novog stringa se kreirao i novi kontekst i zato to nije postojalo. I to je otprilike to šta radimo sa tim g. Možemo da storujemo bilo koje podatke. Kažem, nije mi pao ni jedan drugi primer na pamet osim konekcija za bazu, da kada se pošalje request da imamo jednu konekciju, da ih ne otvaramo više, pa zatim da kada se završi, naravno, konekcija se gasi. I ako možda ima nekih, možda ima još dodatnih opcija za ovo. Da, može biti takođe da storujemo u vrednost kao što je g.user, možemo da storujemo nekog logovanog usera. Naprimjer, ovako nešto. I to možemo da stavimo da to bude neki, da se to nalazi u nekom dekoratoru, pa onda možemo da kažemo da je to koji će da pogleda da li se u toj, koji će pogleda u tom g da li se nalazi naš user koji nam je potreban, to jest da koristi tog usera da radi dalje sa podacima. A ulogovanog usera mislim da takođe možemo da dobijemo, ne mislim, nego uvek kad imamo request context dobijemo i token preko koga vidimo ulogovanog usera, tako da li će to na jedan drugi način, to je sad već pitanje kako se vama sviđa, kako vam odgovara,
to je skroz, nema, ne postoji pogrešan način, možda postoji neki bolji ili lakši, ali to je otprilike to. Ja ne znam da li sam propustio nešto, pošto naravno kao i uvek meni ove radionice online jako brzo lete, tako da ako imate nekih pitanja, ako imate nekih još nešto da pokažemo što se ovih stvari tiče, ja sam za, možda da testiramo kako će nešto se ponaša, pošto možda je malo apstraktno zamišljati, e sada mi aplikacija radi, sada mi postoji ovaj kontekst, sada ne. Tako da treba, nije loše proći kroz kod, probati da se printuju stvari, da se definiše ovo, ubaci jedno, pa se printuje application context, pa se printuje trenutna aplikacija, pa se kreira g, ko što smo ovde kreirali g na jednom mestu, pa smo ga, to jest neku promenljivu g, pa smo posle probali da je pristupimo na drugom mestu, naravno nije postojala, ali mislim da je lakše tako razumeti, pošto, bar je meni bilo lakše, pošto je dosta abstraktno, a iskreno dokumentacija za ove stvari nije baš u najsjajnijem pogledu, bar meni je bila malo manjkale na par mesta. Tako da, ako želite i dokumentaciju, Flask je application context i request context. Ček, mogu da pošaljem u chatu. Samo sekund. Evo ga, application context, i treba da nađem negde request context, evo ga. Tako da tu možete da vidite malo nekih primjera kako se to koristi, možda sam ja nešto preskočio. Pitanja nemamo. Dobro. Ok, ovo je bilo jako brzo. Tako da, onda ništa. Hvala vam i vidimo se sljedeće nedelje. Aha, ok, evo stiglo je pitanje. Kada ne bi trebalo da se koristi g i current app? Pa, aj sad, ovo je pitanje koje je više iz moje tačke gledišta, ako nisam u pravu, ne držite me za reč. Ali, sam g, na primjer, nije najpametnije storovati možda neke osjetljive stvari. Onda stvari koje su vam potrebne da traju. Zato imate bazu podataka koje ne spadaju u sam application context. Ako vam treba nešto što ćete koristiti više puta, ili pošto jako brzo sama promenljivo iz G može da nestane iz skupa i da izgubite, pa onda nije, možda je sigurnije koristiti neki drugi način storovanja tih podataka. Mislim, G je možda za session cookie, kao cookie koji loguje vašeg usera, naravno ne možete koristiti G zato što će nestati i onda će vas izlogovati user. A što se tiče kada ne koristiti current app, ne znam. Ne vidim trenutak. Naravno, ako niste u tom skupu, to je okej. Ni ne možete da je koristite, ali ne vidim kada bi vam
smetalo ili kada ne bi bilo pametno da ne koristite Current App. Ako neko ima neki predlog, vrlo bih voleo rado da čujem da ja ne koristim. Ali ne pada mi nijedan razlog na pamet šta bi to moglo da se spreči. Mislim, ono što je bitno kod korištenja i Current App i G je da pre nego što se zaletite da ih koristite, razmislite da li vam rešavaju posao. Dobri su zato što ako razmišljate sa strane memorije ili brate sa nekim velikim podacima, znate da će se, da neće ostati i zagušiti RAM, znate da će nestati, ali prema što zlete razmislite da li vam ti podaci zapravo znače da ostanu negde, da li želite da ih upišete u neku bazu. Ako vam ne treba da se upisuju u bazu, to je super, zato što je brže radi, brže je čitati promenljivi iz G nego pisati query za bazu. Isto tako je dobaviti dinamičke stvari koje se tiču samo trenutne aplikacije je sasvim okej, ali nekad su neke stvari možda bolje upisati u bazu i imati ih tu. Mislim, zavisi od toga sa kojim podacima radite i šta u kom skupu vam trebaju. Ako vam trebaju u okviru samo jedne funkcije i tiču se aplikacije, mislim da je sasvim ok koristiti G kao neku kao promenljivu. Ako vam trebaju malo više, onda zašto da ne. Ako imate rekurzivnu funkciju, što u web developmentu ja još nisam sreo, u stvari možda i jesam, možda i nije loše da koristite to G zato što ga upišete jednom kao promenljivu i kad se završi, kad se, u svakoj rekurziji će ta promenljiva uvek postojati, pa kad se sve to završi znate da je to nestalo i to je, eto, to mi je sad palo na pamet. Ok, onda hvala vam na prisustvu i vidimo se sledeće nedelje.